ovoj rundi. Mislim da će vam se svidjeti. Dobit ćete gomilu živih bubašvaba. Pogledajte kako su slatke. Odvratno. Žao mi je, ali svejedno ćete morati da crtate. Ali radit ćete to uz pomoć ovih stvari koji ćete staviti na prste. Biće vam baš zgodno crtati njima. Neobično, ali svidjet će vam se. Ne zaboravite da imate samo 1 minut. Naravno da ne želim da dobijem bubašvabe, ali svejedno moram da pokažem svoje veštine crtanja. Mislim da ću nacrtati baš lepo. Nadam se, jer u suprotnom neću imati od koga da precrtavam. Prokletstvo, moja olovka se slomila. Šta sad da radim? Tako je, imam zarezač. Nadam se da će mi pomoći. Kakva lepota. Sad mogu ponovo da crtam. Šta se dešava sa zarezačem? Jao, sad sam sva u piljevini. Ali sam barem naoštrila olovku. Sad moram oduvati sve suvišno sa papira da bih mogla nastaviti da crtam. To je to. Hej, šta to radiš? Sad sam ja sva u piljevini. Ne brini, pomoći ću ti da se očistiš. Hvala puno. To je baš lepo od tebe. Naravno, posle ovoga se neću ljutiti na tebe. Šta je to? Odakle taj papir? Julie, hoćeš li prestati da se bacaš? Kakva drskost. Julie, kako ne shvataš da mi smetaš da crtam? Ostavi me već. Ok, sklonit ću ovo smeće. Jao, kakav lep crtež imaš. I njega ću pokupiti. Hej, gdje mi je crtež? Uskoro je već kraj izazova. Apsolutno si u pravu. Izazov je završen. Vreme je da pokažete crteže. Vita, mogla si bolje. Dislike. Mila, gdje je tvoj rad? Ne može tako. Sigurno nećeš pobediti. Julie, a ti se me obradovala. Stvarno mi se sviđa tvoj crtež. Jer je moj. Stop, devojke. Prestanite da se svađate. Šta se desilo? Mada, ne želim da se mešam u to. Imam dovoljno svojih problema. Mila, dobiješ bubašvabe. Trebalo je da se trudiš. Kakav užas. Trudila sam se. Jao, nikad nisam videla toliko bubašvabu odjednom. A šta to tamo leži na dnu? Nešto sjajno. Pa to je prsten sa pravim dijamantom. Blago meni. Da, prelep je. Devojke, ovaj put vas čeka još neobičnije nagrada. Da li volite morske plodove? Jer će neko od vas dobiti ovu ligavu, ali vrlo slatku hobotnicu. Da li se šalite? Fuj! A slikat ćete ovim bojama na staklu. Nadam se da ćete uspjeti. Vaš minut je krenuo. U djetinjstvu sam često slikala takvim bojama, tako da moram da pobedim. Juj, izgleda kao obična mrlja. Moram je izbrisati. Nemaš pojma da crtaš. Ja ću sada, za razliku od tebe, nacrtati nešto cool. Neka je naša nagrada grozna hobotnica, ali čak i ona se može nacrtati lepo i slatko. Mislim da mi baš dobro ide. Potpuno se slažem sa Milom. Osim toga što nam je lepša nacrtana hobotnica, to je manje šansi da ćemo dobiti pravu. Juj, meni se završila plava boja. Nadam se da Mili neće smetati ako pozajmemo od nje. Hej, devojko! Jesi tražila možda dozvolu? Da vidimo kako će ti se svidjeti kad ova bojica zauvek postane tvoja. To je super prank! O ne, šta je bilo? Kako da je odlepim? U redu, prvo moram da završim crtež. Vita, šta si ti nacrtala? Nešto jako ružno. Kakva noćna mora. Pričati tako je baš nepristojno. Morat ću da te naučim pameti. Sa slomljenim staklom više nećeš reći tako. Ne, šta sad da radim? Ne želim da dobijem hobotnicu. Mada, lepa koju sam koristila za prank mi može pomoći.
Odlična ideja. Devojke, nemate više vremena. Pokažite crteže. Hey, come on! Julie, svaka čast. Tvoj crtež je divan. Awesome! Vita, na tvom platnu je neki užas. Nažalost, ovo ne mogu prihvatiti. Gross! Mila, i od tebe sam očekivao više. Gde si stigla da razbiješ platno? To je jako tužno. Mislim da će biti fair ako hobotnicu dobiju obe takmičarke koje su prekršili pravila challenge-a. Vita i Mila, hobotnica je vaša. Ha, tako je. Hajde, jedite je. A ja ću to gledati i smijati se. Nemojte ništa pričati. Svejedno ćete morati da je pojedete. U redu, probat ćemo. Fuj, to je odvratno. Nisam mislila da je tako loše. Sad mi je još strašnije da je probam. Jao, stvarno gadna. Julia, zašto se ti smeješ? Neću dozvoliti da mi se neko smeje. Vita, hajde da joj pokažemo ko će se zadnji smejati. Slažem se, Julie, hvataj. Hej, šta ste uradili? To je odvratno. Sad imam krakove umjesto kose. Kako sad da živim? Baš ste bezobrazne. Kako će biti treća runda ovog izazova? Ovaj put ste imali sreće. Pogledajte kakav slatki pas će otići neko od vas. Crtat ćete na nečem vrlo neobičnom na svom licu. Morate da izgledate kao ovaj pas. Opet ćete imati samo 1 minut. Krenite. Ne smem da izgubim. Stvarno želim da se sprijateljim s ovim psom. I ja isto. Dakle, moram požuriti. Awesome! Da, svi mi želimo da dobijem takvog slatkog prijatelja. Nekad sam već crtala psa na licu. Nikad nisam mislila da mi ova veština može zatrebati. Jao, devojke crtaju baš lepo. Moram ih sprečiti. Hej, šta ste uradili? Sve ste upropastili. Žao mi, ali nisam ja kriva. Znaš šta? Eto ti, više nikad mi neće smetati da crtam. Jel tako? Onda eto i tebi. Neka ti se sve spere. Zašto me toliko ne voliš? Baš ste ružne. Sad izgledate ne kao pse, već duhovi. Samo mene ne dirajte. Nemate više vremena. Vreme je da odlučimo ko će postati vlasnik ovog psa. Vita, to je užasno. Oh no! Dušo, ne smeš to da gledaš. What? Mila, nisi ništa bolja. Ono što si nacrtala uopšte ne liči na psa. Julie, ti si dobra. Upravo ti dobijaš novog prijatelja. To? Pogledajte kako je lep. I sladak. What? Šta gledate? Morala sam nekako da se borim sa konkurentkinjama. A šta to tako smrdi? O ne, sladak pas je učinio nešto vrlo ružno. Fuj, to je odvratno. Mi dobijemo psa, ti samo njegove kake. To će biti fair. Devojke, u ovoj rundi vas čeka ekstra nagrada. Pogledajte kakva lepa ogrlica. I dobit će neko od vas. Crtat ćete ovim flašicama u kojima se nalazi lepak sa šljokicama. Mislim da će biti super. Really? Vreme je krenulo, hajde. Okay. Sigurno znam da će dobiti ovu ogrlicu. Ostalim devojkama neće lepo stajati. Kako iscediti ovaj glupi lepak? O, sve je uništeno. Kako da ga sad sklonim? Možda ću moći da ga prekrijem drugom bojom? Ne, neće. Šta da radim? Julie, nije smiješno. Uh-oh. Sad ću ti ja. Gotovo, ne diraj me, ja crtam i apsolutno ne znam kako da nacrtam ogrlicu, ali ni drugi ne smeju dobiti. Mila, ne ljuti se, ali morat ćeš da osjetiš snagu ovog lepka. Sve ide savršeno. Treba samo dodati nekoliko kapi crvenog lepka. Nevjerovatno. What? Šta je to? Zašto mi se flaša zalepila za ruku? Julie, jesi li to ti uradila? Ja, ne, to je Vita. Jel tako? Onda i ti ćeš morati da saznaš koliko je dobar ovaj lepak. Ali ne na ruci, već na licu. Eto ti. Ha, mislim da je baš lepo stoji. What? U pomoć. Skinite sa mene taj užas.
A, sad nemam pola lica. Moram hitno vratiti obrve na mesto. Mila, džabe si me dirala. Pokazat ću ti ja. Stop, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Vita, opet ne valja. To je užasan crtež, ali bez uvrede. Julie, nisi bolja. Devojke, šta je bilo sa vama? Znate da crtate? Mila, dobro je što me ti uvek raduješ. Mislim da su svi već shvatili da nagrada ide Mili. Čestitam. Kakva lepota! Sad ću biti najlepša devojka na svetu. Julie, da li ti želiš tako? Hoćeš da ti dam da je probaš? Naravno da hoćeš, ali ja neću. Baš si bezobrazna? Onda je neće niko dobiti. Što si uradila? Tek sam počela da se osjećam kao princeza. Bila je tako lepa. Devojke, trebali ste da vidite svoje nezadovoljne lice. Pripremio sam nagradu za vas. Novi telefon. Dobit će ga one od vas koga najbolje nacrta. Hej, Mary, imaš nešto ispod nosa? O ne, Ben, to uopšte nije smešno. Ja mislim da je to jako smešno. Dakle, treba perom nacrtati novi telefon. Jao, slomilo mi se pero. Treba naći nešto drugo. Kokoška, ne. Smrtljiva čarapa, fuj, odvratno. Šta je to? Nije mi dobro. Ups, izvini Jane, nisam namerno. Nastavit ću da tražim. O, moti slatkiši. O, to će mi trebati. Novčić, savršeno. Sa njim ću nastaviti da crtam. Treba još ovdje i ovdje. Savršeno. Mary, a kako tebi ide? Check it out. Sad ću početi da crtam. Samo što sam zaboravila šta treba da nacrtamo. O, tačno. Telefon, moram se potruditi. Bitno je napisati kakav je to telefon, da bi svima bilo jasno. Hej Ben, kako ti se čini? Jao, ko je to? To je Jane, jeste zaboravili na mene? Šta? Da li ste crtali dok sam bila u nesvesti? Prokletstvo. A deco, nemate više vremena. Ja nisam ništa stigla. O, smislila sam nešto. Zamenit ću naše crteže. Mary, a šta je kod tebe? Wow, odličan crtež. Ben, da vidim. Ne, to je ružno. Što ružno? Hej, Mary, zašto si uzela moj crtež? Izvini, Bene, moram se hitno slikati na svoj novi telefon. A ti sedi sa svojim starim. Što? Kakav užas? Ima li barem kamera ovdje? Nova nagrada je Barbie. Baš je lepa, zar ne? Devojke, šta vam je? Sad ću vam pokazati još nešto. To nije samo Barbie, već Barbie torta. A vidim da ste oduševljeni. Odlično, onda pokrećem tajmer. Krenite. Kako crtati sa ovim? Možda treba pojesti slatkiš da bih dobila inspiraciju? Pa to je žvaka. Mogu je koristiti kao plastelin. O, odlično mi ide. Ben, kako ti se čini? Svaka ti čast. Sad ću ja napraviti nešto lepo. To će biti glava. Treba mi još žvaka. Od crvene žvake ću napraviti prelepu haljinu. Hej, Mary. Jel ti se sviđa? Trudio sam se. Uj, Ben, to je neko čudovište, ne Barbie. O, super, otvorila sam aparat. Potrebno je prožvakati što više žvaka da bih nacrtala Barbie. A mislim da će ove količine biti dovoljno za moj crtež. Ovaj komad ću razvaljati i staviti ovdje. A ovo ide ovdje. Tako je, odlično. Jo, a gdje su moje naočare? Uj, šta je to? Ben, jesi li to ti? A gdje su moje naočare? Jo, fuj, u žvaki su. Odvratno. Jane, skloni žvaku sa lica. A vreme se bliži kraju. Šta ste napravili? Jane, pokaži mi. Jane, učitelj je tamo. Jao, to su opet neke mrlje. Ne sviđa mi se. Ko je sljedeći? Wow, Mary, imaš odličan crtež.
A šta je kod Bena? A Ben očigledno ne želi tortu. Onda nagrada ide Mary. Zaslužila si je. Ja sam najbolja što se tiče Barbie. Sama izgledam kao lutka. Jedva čekam da probam tortu. Jao, kako je ukusna. Oduševljena sam. Drugari, to je prelepo. Torta je tako ukusna da sam spremna da je jedem rukama. Ekstra. Možemo li mi probati malo, molim te? Dobro, izvolite, ali ostavite meni pače. Dakle, nova nagrada je set šminke. Devojke, bit ćete oduševljeni. A hoće li za mene biti nagrada? Pa dobro, neću se truditi onda. Dakle, treba crtati kredama, jel da? To nije teško. Prvo ću nacrtati obris. Zatim nekoliko detalja. Ovdje će biti srce. Odlično mi ide, nisam očekivao da će mi se tako dopasti. Devojke, gledajte. Niko ne smije biti bolji od mene. Počinjem da crtam, gledajte. Šta? Ja ću biti najbolja, a vidjet ćete. Bingo! Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Ja neću ništa bojiti, to je predugo. Samo ću natrljati kredu na papir. Pokriti to sve drugim papirom. I onda preći vrućom peglom. Tako će se kreda istopiti. Gledajte. To je veoma lako. Sad ću i ja smisliti nešto. Točno, imam kipuću vodu. Kako vruće. I krede. Samo ću staviti krede u vruću vodu. Onda će se rastvoriti i pretvoriti u bojice. A bit ću brža od Mary. Da, baš mi se sviđa moj crtež. Super! Jao, kakav je to miris? Mary, je li sve u redu kod tebe? O ne, sve mi je izgorelo. Zamislila sam se i zaboravila na crtež. Šta da radim? Sklonite se od mog crteža. Mary, pazi. O ne, moja boja se prosula. Crtež je uništen. Deco, nemate više vremena. Pokažite mi šta ste nacrtali. Prva je Mary, da vidim. To je nešto apstraktno, ali mi se ne sviđa. A šta je kod Jane? Jao, to izgleda smiješno. Opet neke mrlje. Fuj. Možda će me Ben oduševiti. Wow, odlično. Ne mogu da verujem. Ti dobiješ kozmetički set. Čestitam. Svaka čast, Bene. I šta da radim sa njim? Ja sam muško. Mary, hoćeš da te našminkam? Šta, Jane? I ti isto? Devojke, vrti mi se u glavi od vas. O, imam ideju. Šminkat ću vas istovremeno. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. Jel vam se sviđa? Trudio sam se. Ben, šta si uradio? Izgledam užasno. Ti, pogledaj na šta ja ličim. Ben, nagrabao si. Mačići moj, donao sam vam mača kao nagradu. Vidim da ste oduševljeni, tako da počnite da crtate. Hajde. Mary, danas si tako lepa. Ja mislim, obična si, kao i uvek. Dakle, moramo nacrtati macu tečnom bombonom. To je lako. Oči, uši, telo, šape, naravno. Odlično. Završio sam. Ej, što se smijete? Očigledno nisi bio na časovima gdje smo učili da crtamo mačke. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Probat ću. Juj, kiselo. Ali sviđa mi se. Želim još. O, da, prelepo. Što mi niko nije rekao da je ova bombona tako ukusna? Moraš da crtaš, a ne da i jedeš. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Mary, a ti nećeš imati čime da crtaš? Gledajte moju mačku, preslatka je. Deco, nemate više vremena. Da vidim. Mary, jesi li sve pojela? Ajoj. Da vidim. Ben, šta imaš? Pa, to nije nešto iskreno. Ne sviđa mi se. Shvatio sam da Mary nema ništa.
A šta je kod Jane? Wow, to je baš originalno. Dobra mačka. Zaslužuje nagradu. Pobedila sam! O, kako slatko mače! Oduševljena sam! Bićeš mi prijatelj, duša mala! Jane, izgleda da tvoja maca želi da bude moja. Jo, gde smo mi? Čeka vas izazov. Neko od vas će dobiti čokoladnu fontanu. Dobit će ona koja je najbolje nacrtao ovim flomasterima. Ali postoji jedna veoma važna stvar. Morate slikati ustima, a ne rukama. Imate samo 1 minut. Moram da pobedim jer nema nikoga boljeg od mene. Šta? Izgubit ćeš. Jer ću ja imati najbolji crtež. Ti? Zar fontana može biti plava boja? Ne, ja ću pobediti. Pogotovo što sam smislila dobru ideju. Zašto duvati boju kad mogu samo skinuti poklopac? Wow, zašto se ja nisam sjetila toga? Treba probati. Ups, juj, padam. Jesi li probala, a? Kakvo je? Suzy, kako te nije sramota? Bolje da si pomogla drugarici, a ti se samo smiješ. Nema veze, naučit ću da ja. Pera će mi pomoći. Šta da radim sad? Izgleda kao da mi je paradajz kanuo ili nešto još gore. Sad će Suzy sigurno izgubiti. Jel tako? Još se smiješ? Onda ćeš i ti izgubiti. Eto ti. Kakav užas. Mila, i ti ćeš dobiti. Ne, nemoj, molim te. Devojke, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Julio, odakle je ta crvena mrlja? Jesi li prosla boju? I na lice isto. Suzy, zašto je kod tebe sve crveno? Da li ste zajedno jeli paradajz? Takvi crteži ne mogu pobediti. Nije ni Milin crtež dobar, ali je barem bez crvenih fleka. Mila, pobedila si. Juhu, osvojila sam nagradu. Zdrava, ukusna čokolada. Hoćemo i mi čokoladu? I mi ćemo je dobiti. Kako ukusno. Dobro je što sam ja je dobila. Oduševljena sam. Hej, gde je sva čokolada? Jel je neko popio? Kako mu nije sramota? Ma bežite, bre. Ovaj put vaša nagrada će biti mnogo bolja. Vidite li ovog slatkog psa? Dakle, nagrada nije on, već njegova kaka. U ovoj rundi ponovo morate slikati ustima. Dajte sve od sebe. Vreme je krenulo. Mislim da ne postoji ništa lakše od crtanja kake. Da bi crtež bio još bolji, treba dodati mu neki miris. Čak znam kako da uradim to. Jo, šta to tako smrdi? Jel neko umro ovdje? Ili se nešto pokvarilo? Jo, muka mi je. Ups, da, već dugo nisam prala noge, pa šta? Crtati nogom je teško, ali crtati laktovima je mnogo bolje. Ups. Pa dobro, nema veze. Imam još puno ovih flomastera. Hajde već. O ne, zaostajem. Devojke, prestanite da crtate. Vreme je da pokažete šta ste uspjeli.
Eto, gledajte. Mila, kako ti nije loša, ali video sam i bolje. Evo, na primjer, kod Suzy, to je sjajno. Super, oduševljen sam. Cool. A kod Julie, kaka nije baš. Oh, no! Vidi se da je htjela da izgubi. Uspjela si. Tako da pravu kako dobiješ baš ti. Šta? Ali postalo mi je loše zbog Suzy. Neću jesti taj užas, nema šanse. Moraš, takva su pravila. Joj, kakav užas. Zamislit ću da je to samo čokolada. Awesome! Da li je stvarno probala kaku? Ne, to je stvarna čokolada. Devojke, hoćete li i vi? Ne, hvala. U ovoj rundi vaša nagrada će biti riba. Mirisna i baš ružna. Ali slikat ćete s osovima. Mislim da je to baš zabavno i neobično. Dakle, možete početi, vreme je krenulo. Nikad nisam crtala s osovima. Nadam se da to nije mnogo teško. Jao, koliko ih imat ću tako veliki izbor. Ali zašto je svo smeće na meni? Nisam ja vam kanta za smeće. U redu, hajde da počnemo. Ovo će biti najukusniji crtež koji sam ikad slikala. Počet ću od kečapa. A ja ću početi od sirnog sosa. Žuti je taman za ovu gadnu ribu. Hajde da počnemo. Jao, ovaj sos se brzo završio. Moram brzo naći nešto drugo. Oh, yes. Odlično mi ide. Svaka mi čast. Jao, čak i Suzy ima bolje crteže od mog. Moram da požurim. Tako je. Imam 5 prstiju, dakle 5 četkica kojima mogu crtati istovremeno. Ovaj sos miriše baš lepo. Mislim da neće ništa biti ako ga probam. Baš je lep. Ne, ovog je malo, hoću pojesti još. Mila, da li to jedeš sosove? Ali nemamo ni pomfrita. To je to, nema više sosova. O ne, ne na moj crtež. Joj, sve sam upropastila. Tako ukusno. Prokletstvo, sve sam pojela. Sad ću sigurno izgubiti. Pa, vreme je isteklo. Dajte mi da vidim šta ste nacrtali. Ostaje mi samo jedan izlaz. Da se zamenim crtežima sa Suzy. Čekam. Julie, šta si uradila? To uopšte ne liči na ribu. Mila, pokaži šta si ti nacrtala. Izgleda super. Za sad je to najbolji crtež koji sam video. Suzy, uopšte se nisi trudila. Onda ću ti morati pokloniti ovu ribu. Nadam se da voliš jesti sirovu ribu. Ja, ali to je prevara. A neko će morati da jede gadnu ribu. Zašto odmah gadnu? Mogu je spremiti. Imam čak i vatru kod sebe. Juj, šta to radiš? Ups, izvini, ne znam kako se to koristi. Izgleda da je treba usmjeriti na ribu. Pogledajte kako lepo sad izgleda riba. Napokon ću moći lepo da ručam. Svaka mi čast. Devojke, ovaj put možete dobiti najslađu nagradu, ovu macu.
Ovog puta morat ćete da slikate na licu. Ko najbolje nacrta dobit će ovog mališana. Kao i uvek imate samo 1 minut, tako da krenite. Ja već izgledam kao maca, tako da neću morati da crtam puno detalja. Suzy, precenjuješ sebe. Svima je jasno da ću ja pobediti. Eto, nacrtala sam nos. Sad brkovi. Aha, niko nije zabranio upotrebu ogledala, zar ne? Nemam pojma kako crtate bez ogledala. Sa njim je mnogo lakše. Skoro sam završila. Vi mi niste konkurencije jer sam ja najlepša maca ovde. Jo, Mila, vidi. Julie vara. Koristi ogledalo, ali to se ne smije raditi. Mislim da treba da je naučimo. Slažem se, već znam kako. Hej, šta to radiš? Zašto? Pokvarit ćeš mi šminku? Jo, sad ću definitivno izgubiti. A tako sam htjela da dobijem ovu macu. Smislila sam kako da eliminišem još jednu konkurentkinju. Slušaj, Suzy, nisi dobro nacrtala nos. Daj da ti pomognem. Hajde, ako ti nije teško. Rado ću ti pomoći. Eto, sad izgledaš mnogo bolje. Kao prava mačka. Hvala ti puno, ti si pravi prijatelj. Pa, hajde da odlučimo ko će dobiti ovu slatku macu. Julie, ne mogu ni da gledam to. Nisam to očekivao od tebe. Suzy, a šta si ti uradila? Ne glumimo ovdje gusara. Šta? Mila, baš si bezobrazna. Mila danas izgleda najbolje. Dakle, ti si ta koja dobije ovog slatkog prijatelja. To, ja ću te voleti, maziti, hraniti. O ne. Izgleda da je Mila alergična na mačke. Nema veze, mi ćemo se pobrinuti za nju. Jo, Mila je pocrvenela. Treba nam doktor. Jel da, dušo? Kako si sladak.